Miodrag Petrović kaže da nikada nije plaćao pretplatu i to iz više razloga. Prvo, što javni servis nikada ne gleda, drugo što je čuo preko medija od određenih političara da pretplata ne mora da se plaća, već da će javni servis da se finansira iz budžeta. Ja plaćam kablovsku, ja ne gledam RTS. Ja gledam subotičke programe, gledam internacionalne programe, ne gledam ni Novi Sad, gledam Univerzal, Pink i druge mađarske programe i tako dalje. Neću platiti sigurno. Pretplata za javni servis je zakonska obaveza, istakao je gradski ombudsman Zlatko Marosijuk. Ukoliko se ona ne ispoštuje, javni servis šalje ili opomenu ili predlog za izvršenje. Oba dopisa su saglasna sa zakonom o obligacionim odnosima, ali oni zastarevaju za godinu dana. Svaki od naših sugrađana može da se oslobodi ove obaveze i po jednom i po drugom osnovu ako u zadnjih godinu dana isplati svoje obaveze, a onaj drugi deo, višak, koliko ste vi rekli meni 18.000, to je sigurno više obaveza od godinu dana, je zastareo. Zakon o radiodifuznoj agenciji kojim je uvedena ova obaveza još uvek nije izmenjen i dokle god je on na snazi, odnosno dok Skupština ne izmeni te odredbe, plaćanje TV pretplate je obavezno, istakao je na kraju gradski ombudsman.